slučaj podzemnog rudnika Jadar u Srbiji ne razlikuje se bukvalno ni od jednog rudnika u Evropi. Dakle, od rudnika u Portugalu, Španiji, Francuskoj, Finskoj, Austriji, Češkoj. Evo, na primjer, spomenuo sam Finsku, projekat Kaliber. Oni su isto imali žestoku debatu, 2 godine je to trajalo. Dakle, imali su socijalni aspekt, onaj koji se tiče ljudi koji žive neposredno pored takvog projekta, šire implikacije na život u sredinu. Dakle, ovo što se dešava u Srbiji manje više desilo se svagde u Evropi. Francuska je oformila komisiju za javnu debatu, pokušala je da uvede, dakle, dijalog na neki način koji će omogućiti da se svi akteri kojih se to tiče čuju na ravnopravan način, da se neki standard uspostavi, a mi zapravo možemo da kažemo da na ovom projektu Jadar ima i pozitivnih stvari u ovim pobunama ljudi, a ta pozitivna stvar je da je napokon stigla svest u Srbiju da je neophodno voditi javne dijaloge i rasprave po pitanju kritične infrastrukture i kritičnih projekata. Naravno, ne onakve kakve su vođene onom svetom hrastu, ako se sećate što su rekli da je to neki zavetni hrast, da će biti nesreća ako se poseče. Ali kad su pravili autoput. Tako je. Pa se onda troškovi neki nabili oko toga, ali je svakako dobro da kao društvo sazrevamo. Evo, na primjer, oko Linglong fabrike ove kineske nije bilo ni otpora približno ovakvog, niti je bilo neke debate. Kineske aktivnosti u rudniku u Boru i Majdanpeku takođe su ispod radara svih onih koji brinu o životnoj sredini i onda ispada da ne postoji 60.000 hektara rudnika Kolubare, ali je zato problem ovih, ne znam ja koliko, 200 do 300 hektara ovog rudnika Jadra. I onda vidite da imamo tu neku selektivnu svest, ali sa druge strane, ma šta ko misli, ovi protesti su pozitivni, zato što podižu lestvicu ne samo kod ovog projekta, nego i kod svakog sledećeg projekta, da se moraju uvažavati društveni, ekonomski, ekološki i bezbednosti aspekti. E sada, zašto je ovo moja oblast, pa sam sagledao sa geopolitike i bezbednosti? Iz razloga što Sjedinjene Američke Države donele su zakon o smanjenju inflacije, u čijem centru su upravo podsticaji i subvencije za kritične sirovine. Evropa je napokon, posle 2 godine debate, donela zakon o kritičnim sirovinama. Kina je pitanje kritičnih sirovina rešila još 1992. godine, kada je, dakle, nastavljeno na idejama Deng Xiaopinga, koji je rekao: mi nemamo naftu, ali ćemo kontrolisati kritične sirovine, i sada Kina kontroliše skoro 77% svega. Ovo pitanje je geopolitičko iz razloga što bez kritičnih sirovina nema, dakle, ni zelene tranzicije, nema uopšte, dakle, digitalne tranzicije, nema funkcionisanja ekonomije, jer ono što je nafta bila za 20. vek i silni ratovi koji su se oko toga vodili, to je sada otprilike po klasifikacijama Evropljana i Amerikanaca nekih od 30 do 37 kritičnih sirovina. A zašto su kritične? Zato što ih nemaju svi, trebaju svima. Njihov proces eksploatacije je relativno komplikovan. Svest i zakonodavstvo nalaže da ti projekti moraju biti tehnički, dakle, izvodljivi u razumnom roku, ali takođe se apostrofira da takvi projekti ne mogu biti prihvatljivi ako će ispoljiti posledice na, dakle, pre svega život u sredinu, bezbednost ljudi, i da ekonomska razina prihoda ne može da, dakle, degradira ova dva nematerijalna faktora. S tim u vezi su upravo Evropljani doneli zakon po kome su rekli da procedura za otvaranje rudnika u Evropi sa nekadašnjih 10 godina, pošto je rudarstvo domen država članica, sada se, dakle, procedura pojednostavljuje na 1 do 2 godine dana. Dakle, enormna razlika. Drugu stvar koju su istakli, a to stoji i u zakonu o kritičnim sirovinama koji je usvojio Evropski parlament, tamo stoji da i države partneri i drugi članovi lanca snabdevanja takođe moraju ispuniti kriterijume koje važe u Evropi i da stanovnici
stanovništvo, odnosno populacija, ne sme trpeti posledice, na primjer u jednom Čileu, pošto Čile je sada potpisao strateški sporazum, Mongolija koja ima sporazum sa Francuskom, pa jednog dana Srbija kada bude imala taj sporazum. E, to sve sada ćemo da kažemo, dobro, sve to u trnje, njima trebaju sirovine. Ja sam izučavao, dakle, pratio sam od 2019. kad je taj zakon krenuo, jer sam video da je to geopolitička vododelnica obračuna koji je započeo Trump sa Kinom, a prenelo se dakle i na Evropu. I nešto što možemo reći, dobro, sada koga briga za Mongoliju, da, ali oni koji koriste litijumske baterije, oni moraju da pogledaju jedan sertifikat koji se zove baterijski pasoš. I taj baterijski pasoš zapravo garantuje da ste vi kvalifikovani dobavljač za određeni, dakle, brend automobila, odnosno da će većina kineskih izbora biti nekvalifikovani dobavljači. E, eto otkud geopolitika. Jednom merom kojom se štiti životna sredina, ostvaruju se dva cilja. Prvi je, dakle, životna sredina, drugi je da se spreči kineska nelojalna konkurencija. I zato ovo pitanje je pre svega geopolitičko pitanje, jer da je, dakle, Aramco mislio 1926. i Bin Saud da su mislili da li će nafta biti u upotrebi, neće biti u upotrebi, koliko to šteti pustinji ili ne šteti, danas Saudijska Arabija bi i dalje bila jedna pustinja. Ali svest nije ista kao 1926. i ove godine. Zakonodavstvo nije isto. Evropski zakoni su globalni zakoni. Evropa kada donese zakon, on se primenjuje na ceo svet, jer ceo svet pre ili kasnije trguje sa Evropom. Kina kada donese zakon, to uglavnom nikoga ne zanima, jer Kinezi baš nisu čistunci. S tim u vezi, pitanje litijuma je pitanje nacionalne bezbednosti, ekonomske bezbednosti Srbije i pitanje geopolitičkog položaja Srbije, dakle, u Evropi i svetu.